skandalozno, kaže, do sada neviđeno obmanjivanje ljudi u kuriru, gradu, čudno čudo, kažu, velika prevara, prikačite se na uzimljivač i vratit ćete se u prošle živote. O, evo nas u rubrici pre, da. Znači nekako ovo je logičan uvod u Jet Set, u rubrici prljavi pokvareni prevaranti, jeste, tako? Jeste. Ko je danas zvezda, kaže, ove rubrike? Miroslav K, po ceni od 300 evra preko interneta reklamira i prodaje napravu sličnu krpi kao medicinsko pomagalo. Aha, Miroslav uvaljivao ljudima K za pare. Da. Dobro. Kaže, ne možeš da veruješ, kaže, želi da imate sjajnu sabranost uma za svakog trenutka, znate šta treba da uradite i trebalo bi da iskoristite ovaj proizvod. Znači, aha, to je kao on tako reklamirao. Mm. Treba da imate, aha. Ali evo, ja sam malo zato čitao. Može i težim putem to. Bavio sam se istraživačkim novinarstvom, mm-hmm. čitao sam o čemu se radi, znači, ovo nekako ide uz onaj sun gazing. Znači, da. On je uzemljivač. Ti ako recimo staneš negdje i gledaš sunce. Da, nije dovoljno. Mislim, možeš da ogladniš kasnije ako se ne najdeš sunca da, odmah, a ne možeš da poneseš. Da, jako ti je bitno da to on uzemlji. Evo, s pomoć ovog uzemljivača za svega 300 evra, lakši budete, nemate para da kupite ovaj klopu. Šta, i onda... pa to se sve uštedi, to je investicija neviđena. Tih da. 300 evra ćeš povratiti za mesec dana od nejedenja. Kaže, jako mi je super što je novinarka kurira otišla toliko daleko da uradila intervju sa njim, uh-huh. a on je rekao, kaže, nisam doktor, ali ima da se preporodi. A nisam ginekolog, ali mogu pogledati. To je rekao. Kaže, novinarka, uradila razgovor s njim, zainteresovana sam za uzemljivač tela, da mi iskreno kažete kakve efekte daje. Kaže, pa vidite ovako. Slušaj, kaže, imate one od 100 evra, imate one od 300. A koja je razlika? Pa ovo je 300, meni donese više para. Ovo je 300 više košta, to je osnovno. Kaže, ko to proizvodi, ja lično proizvodim. Da, da, da. Kaže, kako to da poručim, samo pošaljite pare i dobit ćete, kaže, ja ću vam isporučiti. Mm-hmm. On mi je super, pitali ga, jeste vi doktor? Kaže, ne, ali sam isprobao na mojoj mami i funkcioniš. Bog da je dušu prosti. Si isprobao na mojoj mami. Sad bi je bilo 62 godine. Ali, nevjerojatno, kako svaki put kada je teško, da. Znači kada standard, životni standard padne, a naravno kod nas to je već 20 godina. Da, velike, mi živimo u teškom. Mi živimo u teškom. Da. Uvijek se pojave ljudi koji negde nađu način da te prevare, ali opet ako ne razmišljam, ako se neko upeca na ovakvu prevaru, oni treba da bude prevaren. Pa ne ali da treba, nije, znaš zašto? Da treba, znaš zašto treba, ja branim? Znaš, ja volim prevarante, pa ja volim prevarante, ali ne one koji varaju bolesne i one koji su uplašeni. Da, to nije u redu. Da. U redu je varati bogate, koji su halavi. Da, to je u redu. Znači prevarant koji ide koji igra na bogatašku halavost je za mene heroj. A dobro, to je Robin Hood onda već. To je da. Znaš? Ali ne mora, ne, Robin Hood je neko pare proslavi siroti. Ne mora, nek zadrži sebi, al nek je prevario halavog bogataša. S druge strane onaj ko vara bolesne ljude uplašene, taj nije u redu. Da, a obično ti prevaranti koji idu na te neke kao zdravstvene proizvode, znaš, te neke čudotvorne tretmane za izlečenje ovog, onak, to je šljam i treba ih stvarno. Ako... Ali recimo, ja sam pre... Mada opet nekad kad vidiš koliko neko glupo nešto smisli, poveriš kao nemoguće da se neko upeca. Pre desetak godina, možda malo više, je bila vest na internetu kako se pojavilo u Americi sredstvo za suzbijanje bubašvaba, izuzetno korisno i nejednostavno i svi su naručivali, čovjek se obogatio, a sastojilo se od dve drvene pločice i onda uputstvo za upotrebu. Bubašvabu staviti između dve drvene pločice i pritisnuti. Da, staviti bubašvabu na jednu drvenu pločicu 1 i udariti drvenom pločicom 2. 2. I kao i nevjerovatno sredstvo i ljudi su kupovali. Tako pa da zove se Zgnječko. Vitalis Gnječko. Tako da, znaš, ako se navučeš i kupiš tako nešto, onda mi je... Ipak... To je drugo nešto. Da. To nije, tu nisi, to nije, znači, nisi varao čoveka koji je očajan. E, znači, da, to je da, razlika. Da, ako ni, da. Ako si, a ovo je... To je ako čovjek je pristao bude budala, bez da ga isto natrelo. Ali da vidiš kako izgleda ovaj uzemljivač, znači, pa on je kao ovaj naš za samouslikavanje, znači, ovo je baš... Za sopstvu? Za sopstvu, znači, uzmeš sopstvu, staneš na uzemljivač i uslikaš se, znači, ovo je... A ne znam, pokušavam da se sjetim svih tih, bilo je jako dobrih. Uopšte ta cijela, ono što ti je rekao, znaš da se oni pojavljuju, prevaranti se pojavljuju kad su teška vremena. Jeste. To je tačno, ali primijetio sam da što su vremena teže, to je prevara banalnija. Mm-hmm. To je znači ona kao prevara jednostavnija, gluplja, zahteva zapravo ono kako ti kažem, manje mašte. Zahteva da čovjek bude uhvaćen na krivoj nozi. Imaš ti tih, ima tih prevaranta, pazi, u Americi, ono ja... Sam siguran da je ono... Svaki put kad sam bio, toliko sam puta pa prevaren. Pa ne, nego ono kao 5%, možda i 10% ekonomije je ono kao bazirano na prodaji nekakvih prevara. Da. Razumiješ? Ali to malo sofisticiranije. Malo, to, znaš, svi ti ono... Pa razni i teleshop je pa sam to, po sebi prevar. Pa to, teleshop, te infomercials, te, kako se zovu, oni raznih homeopatija, magneti. Mm-hmm. Znaš, ono kad čoveku kažeš, e, kao, ovo je magnetno, pa kao, ovo ne znam, ovo ima 5 gausa, ti kao, wow, da, kao, stavi magneta, znaš, ono,
kad baš nisi ono, dobro razmislio o tome, to zvuči kao nešto moćno. Pa, pa onda homeopatija, pa ne znam šta još ima. Dobro, homeopatija po, kod nekih ljudi po, radi. Ne, ne radi. Radi, nisi ne radi. Ja ti kažem da ima slučaje gde su ljudi. E sad, pitanje šta je razlog ovo izlečenja. Razlogi su poverovali da im je to pomoglo. Čekaj, ako si ti recimo bolest, ja ne dođem i donesem ti vitamin C, ja kažem ti da je to aspirin i tebe prestane da boli glava. Pa da, ali to nije homeopatija, to je nešto drugo, to je autosugestija. To je prevara. Da, to je placebo. Ali ove, ne, placebo ti... Domingo, mislim, placebo molim domingo. Te do kraja, reci. Da, izvinjam se, da, da kažem placebo domingo. Ne, ja vidiš, ja sam onako, što se tiče homeopatije, ne mogu, nisam da pobornik toga, s druge strane, ako, hoću ti kažem, ako te nešto pomogne, zaista, nije bitno. A ne pomogne ti to? Nije bitno šta god ti pomoglo. Dobro. Da razumeš, nekom pomogne lepa reč tog čoveka koji tamo sedi. A da li ne možeš i prodavati, ono kao, razumeš šta ću ti kažem, ne možeš prodavati kao lek. Ne sme se za nauku izdavati nešto što je nadri nauka, razumeš, a homeopatija nadri i tekako. Da. Hoćeš, a sad hoćeš mi kažeš da ne voliš ni akupunkturu. Pa onako, nisam baš nešto, ne znam toliko akupunkturi, ali ono, ne verujem baš. Ja verujem u zapadnu medicinu. Samo u zapadnu medicinu, jel da? Ništa onda, kako se zove... Odnosno možeš... u nauku, to jest u nauku, kraće rečeno u nauku. Dobro, onda ćemo ovu Bibliju koja ovdje stoji skloniti. Ne bih se njome lečio. Dobro.